pokušavali smo te papire da sredimo, ali ono, šta sve nisam radio, znači, to je, ja ne znam kako je moguće da se toliko stvari desi u 6 meseci. Znači, pored toga, pošto Pulje je mesto na La Manche ili English Channelu, zavisi s koje strane si, ja sam sa English Channel strane, i to je kao turističko mesto. U stvari, tu dolaze penzioneri da se penzionišu, ali dolaze ljudi koji se bave jedriličarstvom ili svim tim raznim čudnim sportovima koji gledaš na engleskoj televiziji, koje, pošto naravno za fudbal mora da si i tada si, ja mislim, mora da platiš Sky da bi mogao da gledaš fudbal. I radio sam u baru, jazz pub se zvao, koji je bio na samoj obali, što mi gde mi je pomoglo iskustvo sa Kipra, gde sam i konobarisao i pravosuđe i sve ostalo. Pokušavao da sredim to sa papirima, da li za Kipar, da li za Englesku, za bilo šta, više sam, ono, nisam znao gde sam. I s druge strane, ekipa iz Beograda, moj otac i neka ekipa oko njega, kao je, imamo nešto, bi mogu ti da nabaviš baterije za Motorola za Vojsku Republike Srpske. Kao, ti si u inostranstvu, verovatno, znaš, i sad kao, kako da, i jako, kao, hajde da vidim šta je, i onda nađem neku vartu u Nemačkoj, međutim, provale o čemu se radi, naravno, ništa od toga nije bilo, ali eto, takve stvari su se tu množile, koji su se nastavili kasnije na Kipru, užasno, ali to je došlo do toga kao, e, imam kupca za osmijum, jel možeš da nabaviš? Ne. Ili kao za 500.000 tona haringi sušenih. Zovem Norvežane, kao, gospodine, to je naša proizvodnja u 10 godina. Znaš, izvinjavam se, u redu. Evo, vi niste ozbiljni uopšte. Anyway. Cela ta priča je začinjena, u stvari, koja ne veze ni sa čim, ali začinjena mojim susretom sa delima Rona L. Hubbarda i Scientologijom. Znači, iz cele te poludepresije gde sam ja, gde sam se u tom trenutku nalazio, jer uopšte nisam znao šta mi je budućnost i gde ću ja i šta će sa mnom biti na kraju, šetam Pulom, lep gradić primorski, i priđe mi mala slatka crvenokosa Irkinja i pita me da li sam čuo za Rona L. Hubbarda. Kako nisam, naravno, jesam. Si čitao nešto od njega? Jesam, čitao sam Battleship Earth i Battleground Earth, mislim da zaboravim kako se zove, Battleground Earth. Ok, ali ono, ne, kao, jesi čitao Dianetiku? What? I odvede me u, kao, dođe da ti pokažem, naravno da kad ti crvenokosa Irkinja povede za ruku da ti nešto pokaže, ti ideš da ti nešto pokaže. I i odvede me tamo u Scientology Church. Znači, to je unelo dosta zabave u moj život sledećih tako meseci i po dana, jer ne možeš da veruješ šta. Bilo je trenutka kad sam je kupio foru, jer niko tamo ne kreće sa idioticima tipa, ne znam, tetoni u vulkanima i bla, bla, bla. Nego te uče kao neke tehnike, tipa kako se uči, kako se pamti, kako da recimo kako da otkloniš bol, recimo ako se udariš u nešto, recimo sad udariš se kolenom u ovaj mikrofon, da bi te prošla bol, trebaš to isto mesto gde si se udario na isto mesto na mikrofonu da prisloniš 3 puta i bol će proći. I onda valjda računaju na placebo u glavi kao da prođe. Onda prođe, onda si kandidat. Da, onda vežbe za auditing gde recimo sediš sa nekim i u principu moj zadatak je da tebe nasmejem, tvoj zadatak je da se ne nasmeješ. Sve sam uspeo da nasmejem. Bio je neki prost trik koji sam našao i ne znam zašto radi, ali radi. Rekao sam mu, nasmećeš se kada završim odbrajanje od 10 do 0, onda sam brojao od 10, 9, 8, 7, 6, i kad sam došao do 0, čovjek je počeo da se smeje. Kao da je neka poluhipnoza, ali funkcioniše. Da. Onda, ne znam, počeli su naravno da njih proganjaju, jer su fucking Scientologija. Ali ko, ajde sad mi da pišemo svim novinama i svim uglednim ljudima kako je... Kako nas progone. Kako nas progone.
I ja tu naravno upotrebim narativ iz Jugoslavije kako je ceo rat počeo zbog verske netrpeljivosti, bla, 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 bla. Moje pismo bilo objavljeno na naslovnoj strani lokalnih novina uokvireno, razumeš, i ja postanem zvezda Scientology Church of Burmese, zbog toga, razumeš. Ove, ja, i ono, daju mi da potpišem ugovor na milijardu godina, ovaj, Sea Org, gde ono, kao to ti je zacrtan put ka eliti Scientologije, razumeš, ono, šta ti, znači, ludilo to tamo. Ove, a, ali kad sam dobio te neke druge materijale, znači još nisam došao na onaj Clear Most i da te ove, a, gde te baš ono brainwashuju, ove, a sam vidio neke druge materijale, tipa, znaš ono, ako je tvoj otac represivna, recimo što je u mom trenutku, u tom trenutku, recimo moj otac zaista bio, kao ti treba da ga odstraniš iz svog života skroz. I evo kako. Znaš, imaš textbook za odstranjivanje ljudi koje voliš iz svog života, zato ti ne daju da budeš Scientolog, razumeš, recimo. I ovaj, i on go, okej, znaš, onko, do sad je bilo zezanje, ovo je već ono malo ozbiljno, i onda, naravno, već tada sam ih trebao da odem, ovaj, razmišljao sam, kao da bi ovo bio dobar biznis u Jugoslaviji, ali, znaš, ono, bio sam bez ikakvih etičkih normi tada, ovaj, ali je ipak pobedila lenjost, pošto ti treba baš puno da se radi.